7:56 minuta, nastavljamo dalje. Jutarnji program, imamo narednog gosta, gospodina Dobrivoja Bobaljujića iz Studentskog centra Niš, pomoćnika direktora. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro vama i dobro jutro svim gledocima televizije Zona posla. Ono što je informacija koja se pojavila pre protekle nedelje jeste da je Studentski centar ponovo preuzeo, odnosno zadužen za pripremu obroka narodne kuhinje. To kreće sutra. Da li je sve spremno? Da, što se tiče Studentskog centra, sve je spremno. To je zajednički projekat obezbeđivanja besplatnog obroka licima koja građanima ali na teritoriji grada Niša koji ispunjavaju uslovi koji se nalaze na spiskovima Centra za socijalni rad. U kompletan projekat su osim grada Niša, Studentskog centra kao ustanove koja će pripremati topli obrok, uključeni Crveni krst koji dobar deo sredstava i namirnica obezbeđuje iz donacija i naravno tu su Centar za socijalni rad i Uprava za dečiju primarnu i socijalnu zaštitu, tako da po prvi put je to ovaj kompletan posao ovako koncipiran. Počeo od 1. oktobra pa do kraja godine, to je ono što smo već ugovorili, dogovorili. Dakle, do kraja godine obezbeđeni su obroci. Da. Ako ne bude nekih ne znam kakvih razloga koje ne bi želeli da pričamo o tome, da ih priželjkujemo. Jasno. Znači, ovo je regulisano do kraja godine, tako da korisnici mogu da barem što se toga tiče budu mirni. Hrana će biti distribuirana na 8 punktova u gradu. U terminu od 9 do 12 će biti isporučivani obroci. Tako da, iskreno, Studentski centar Niš je već imao iskustva u ovakvim poslovima. Mi jesmo, to slobodno mogu da kažem, mada koliko god to neskromno zvučalo, lider u oblasti cateringa i distribucije hrane na prostorima jugoistočne Srbije, tako da što se nas tiče, sve je spremno za sutra. Dakle, koji broj obroka će se pripremati? Oko 2200 se spominje cifra. Pa protokol je definisano bilo oko 2500, međutim, to će zavisiti definitivno od procene Centra za socijalni rad, klasifikacije i pravljanja njihovih definitivnih lista. Tako da, to je broj koji može da bude stalno variran. Jednostavno, postoji određeno pravo, tako da je pitanje da li građani to pravo žele da iskoriste ili ne. Ukoliko žele da iskoriste, taj će broj vjerovatno i dosta rasti. Mi otprilike tako planiramo i očekujemo da to bude dnevno do 2500 obroka. I vi ste i prošle godine bili zaduženi za pripremu. Godine, da, ali je bio mnogo veći broj. Prošle godine je bilo i petpad. Mislim da su sada spiskovi malo više ažurirani, da su kriterijumi očigledno bili nešto strožiji, da se radi, u ovom slučaju se radi uglavnom o licima koja ne mogu da rade, radna aktivnost i sposobnost su im dovedena u pitanje, tako da su oni korisnici. Dok je to prethodnih godina, to pravo su mogli da ostvaruju i oni koji nemaju samo odgovarajuće prihode, bez obzira što su radno sposobni. Tako da nemamo priču od prošle godine, 5700 obroka dnevno, 6000, to je tako za dva i po meseca smo sa 2500 došli do cifre od 5700. Jer su svi koristili svoje pravo. Trudili se. Dakle, što se vas tiče, sve je spremno. Što se tiče Studentskog centra, dakle, od 9 časova na 8 punktova počinje podela. Jeste, na 8 punktova na teritoriji grada Niša počinje podela obroka, besplatnog obroka za građane Niša koji ispunjavaju pravo na to. Da li se nešto proceduralno menjalo u smislu da li je potrebno da korisnici nešto imaju kod sebe pošto kreće od sutra podela ili je to sve isto kao i što je bilo? Nosit će svoje posude. Eto, to je recimo nijansa prethodne godine. Verovatno je to i prilagođeno uslovima u kojima živimo, parama sa kojima raspolaže i grad koji jeste finansijera ovog projekta. Znači, osim donacije koje Crveni krst obezbeđuje, grad Niš je taj koji obezbeđuje sredstva preko Uprave za dečiju primarnu i socijalnu zaštitu, to treba reći. Tako da, verovatno,
u skladu sa vremenom u kome živimo. Recimo, ove godine nema jednokratnih posuda, to je stvarno bilo, to mogu da kažem, da recimo prošlogodišnji rad narodne kuhinje, pripreme obroka i distribucija je bila na stvarno maksimalno visokom nivou i mislim da niko u Srbiji nije imao takve uslove, takve obroke, takav kvalitet obroka, način distribucije, kao što su to imali građani Niša. Sada je to nešto, znači nije ništa manje kvalitetno, samo više nema jednokratnih posuda. Šta sa obrocima koji ne budu podignuti? Da li vama svakako je plaćen ovaj broj obroka, pa šta god da se... Znate, ove godine smo se mi to vrlo... To je nešto preciznije sada. To je protokolom regulisano. Tako da više nećemo, ne može se baratati imaginarnim ciframa, nego će se baratati vrlo konkretnim ciframa. Tako da mi bukvalno dobijemo narudžbinu, tačnije znamo koliko je korisnika preuzelo bonove i želi da iskoristi svoje pravo. Mi smo obavezni da za svakog korisnika pripremimo hranu i obroke, tako da će to biti i osnova za fakturisanje. S tim što, naravno, taj broj može biti veći, može biti manji. Upravo smo se juče dogovorili da bukvalno ono dan za danom, ako bude bilo kakvih promjena koje utiču na broj pripremljenih obroka, istu informaciju pravovremeno i dobijemo i shodno njoj i odreagujemo. Tako da ne očekujemo viškove hrane. A u slučaju ako ih bude, to je već malo priča za neku tema za neku drugu priču. U Srbiji već kreće lagano projekat banke hrane, prevedeno. Nismo toliko bogati da bismo dozvolili sebi da kvalitetno ih dobru hranu bacamo. I postoji ideja, mislim da su začetnici kolegi u Kragujevcu, i već lagano kreće realizacija tog projekta formiranja banke hrane. I mi smo se preliminarno već priključili tom projektu i to će vrlo brzo biti i realizovano. Tako da ćemo sve viškove hrane staviti u funkciju upravo ovakvih lica i određenih socijalnih kategorija. A kada bi mogla da se očekuje ta banka? To se kaže, vodimo računa o svemu, o svakom detalju. Ne bismo da ishitreno nešto kažemo, krenemo, pa onda sami sebe da jurimo, znate, zbog želje. Tako da, možda nam sada nije potrebna ta vrsta medijskog pritiska ili podsećanja, to stvarno jeste naše opredeljenje. Znači, bit će prilike svakako. Da, ali ćemo u svakom slučaju vas pravovremeno obavestiti. To je nešto što mislim stvarno jeste za otprilike pohvalu i to će biti verovatno kada sve bude zaokruženo i obnarodano na takav način, da to bude istovremeno i apel svim drugim ustanovama, privrednim subjektima, preduzećima koja se bave proizvodnjom, distribucijom hrane, da upravo one viškove stave na raspolaganje koje imaju, stave na raspolaganje onima kojima je to potrebno, a ne mogu ga na tržištu obezbediti. Dobro. Dakle, bit će prilike, govorit ćemo i o svemu tome. Dakle, još jednom da kažemo, od sutra od 9 sati na 8 punktova počinje podela obroka u Narodnoj kuhinji, za koje je zadužen upravo studentski centar. Vi ste sada, osim za Narodnu kuhinju, zaduženi i za studente prvenstveno. To je naša osnovna delatnost. Počela je, odnosno počinje sutra nova školska godina. Studentski domovi popunjeni, nema više mesta? Ili ima još? Konkurs je još uvijek u toku. Još je u toku. Za starije godine. Znači, mi imamo jednu malo čudnu situaciju. 1. oktobra kreće školska godina i logično bi bilo da svi koji imaju pravo 1. oktobra to isto je ostvare. Međutim, svi zaboravljaju studente starijih godina koji još uvek završavaju prethodnu godinu studija, pa su tu dodatni ispitni rokovi, pa se to sve nekako prolongira i proteže do bukvalno novembra meseca. Tako da smo mi sproveli shodno uslovima konkursa, koje raspisuje Ministarstvo prosvete Republike Srbije. Studentski centar Niš je jedan od ustanova iz mreže ustanova, državnih ustanova, koja sprovode i realizuju ovaj konkurs. Završen je konkurs za studente prve godine,
Brucoše. Tako je, brucoše. Za njih je opredeljeno 220 mesta ove godine u objektima studentskog centra. Nešto ispod 400 se njih javilo i konkurisalo, tako da otprilike eto imamo 2:1. Spiskovi su već istaknuti na oglasnim tablama, kako po fakultetima, tako po domovima, restoranima, svim javnim mestima namenjenim takvoj vrsti informacija. Tako da na sajtu ustanove prošli su i rokovi za žalbe, ide takozvani taj drugi rok, definitivno se utvrđuje crte i od 1. oktobra ćemo sav broj slobodnih mesta dobijen odlaskom već diplomiranih studenata popuniti poštujući listu brucoša koja je sada upravo. I to je negde oko 80 mesta. Bukvalno već sutra ćemo moći da 80 brucoša uselimo. Ostatak u narednih, ne znam, očekujemo mesec dana, a krajem novembra, kada definitivno budu okončeni spiskovi liste i za studente viših godina, očekujemo da bude za narednih 12 meseci napravljena definitivna lista i definitivno seljenje, tako je, novih stanara. Kada kažemo kapacitet, isti je 938 mesta je kapacitet. I to je, moram da priznam, nedovoljno. Evo to, pa i sama ova priča sa brucošima otprilike to pokazuje. Drugo, moram da vam kažem da uglavnom konkurišu oni sa najboljim ocenama i prosekom, tako isto i za starije godine studija. Oni koji imaju, već znaju u startu da su im šanse veoma male, tako da odustaju uopšte od konkursa. Što ne znači da njima dom nije potreban, nego jednostavno su svesni, pa verovatno žele da uštede i vreme i živce i ne pokušavaju. Tako da stvarno imamo ozbiljan pritisak, ozbiljnu navalicu. I iskreno da vam kažem, uslovi života i rada u studentskim domovima, restoranima su takvi da je stvarno vrlo jasno zašto mnogi žele. Od uvek je tako bilo. Od uvek se mesto više tražilo u domovima. Mesto se više tražilo. Koja je cena stanovanja? Da li se nešto menjalo? 1400 dinara je recimo smeštaj. Znate gde imate? Mi smo jedan od retkih centara ne samo u Srbiji, nego i mogu da kažem na prostoru jugoistočne Evrope, gde svi studenti stanari naših domova imaju 24-časovni pristup internetu, besplatan pristup internetu, i to je usluga koja nešto znači. 12 meseci u godini vi ne razmišljate uopšte o grejanju, o vodi, komunalijama, troškovima, tako da redovno održavamo sobe, zamenjujemo nameštaj, tako da su uslovi stvarno za ove uslove i vreme u kome živimo primereni. I naravno, cena je više nego popularna. Ishrana isto dobra. Tako da, znate, kad vi možete da za 5.000 dinara mesečno stanujete i hranite se, onda je jasno zašto... Pa kirija će bar duplo više da vas košta. Zašto je toliki pritisak na domove. Jasno. Ali nadam se da će ovaj novi dom konačno kada bude gotovo... A kada će da bude? Pa iskreno što se nas tiče, mi bismo molili da to bude bukvalno za mesec dana gotovo. A dok li se stiglo? Kad je počelo uopšte da se gradi? Imamo jednu fazu, evo sada trenutno druga faza koja se okončava, nadam se, relativno brzo. Ići će treća, to će biti definitivno ono, bukvalno, jer je drugom fazom predviđena kompletna takozvana siva gradnja. Dok će treća faza predstavljati opremanje, unutrašnje sređivanje, sređivanje instalacija i tako, takozvani fini radovi. To je projekat koji se finansira iz sredstava Evropske investicione banke. To su kreditne linije koje su već odobrene, tako da, mislim,
Mi ćemo samo pokušati kao korisnici, studentski centar, to već i radi, da bukvalno bude tu agilan i da podseća jedne druge na rokove, sve učesnike isto u projektu, od izvođača do investitora, na obaveze preuzete ugovorima, kako bi ovo što pre bilo okončeno. Da, ali nekako čini se da se nikome ne žuri tu. Ide polako, pa kad bude? Znate, postoje ono narodno, koliko para, toliko i muzike. Imate nekad i stvarno objektivni tehnički razloge i objašnjenja. Dovoljno je da imate smenu ministra, pa dođe novi ministar. Znate, pa imate period deponovanja sredstava, neko treba nešto da potpiše. Ili državni činovnik. Mi smo imali situaciju sada da ministarstvo NIP-a koje je bilo nadležno jednim delom i pokrivalo sve ovo, vezano od konverzije sredstava do drugih detalja, vezano za nadzor, za kontrolu, je prestalo da postoji. Službenici su dobili angažman u nekim drugim ministarstvima i to je dovoljno da izgubite nit. Da jednostavno dok se ponovo vidi kakav mehanizam sada ide novi, prođe određeno vreme. Znači, to su stvari na koje mi ne možemo sigurno da utičemo. Dobro, šta su poslednje informacije? Kada se nastavlja sa radovima? Ono što je meni poznato, radovi su samo izvođači zbog neplaćanja samo morao da, kako on kaže, prikoči. Ali mislim da će to ovih dana biti razrešeno i da ćemo relativno brzo vidjeti još jednu ploču gore, jer to relativno brzo ide. Znate, kad se krene, da se radi sistem gradnje takav, tehnologija je uznapredovala, to relativno brzo ide. Da. Prosto kapaciteti nisu dovoljni godinama unazad, koje Niš ima kao univerzitetski grad. Ove godine je malo drugačija situacija. Mnogi fakulteti nisu popunili ni sva mesta za novu školsku godinu. Evo, bit će i trećeg upisnog kruga. To se kod vas ne osjeća. Kod vas i dalje ima velikog interesovanja za domove. Pa, jedan od razloga zašto se krenulo u izgradnju ovog novog doma i zašto je on dobio ceo projekat i predlog projekta, još prilikom apliciranja, maksimalne ocene, to je upravo što smo ukazali na jednu zanimljivu činjenicu. Znate, Niš je kao univerzitetski centar grad kome gravitira skoro čitav jugoistočna Srbija. Region sa preko 2 miliona stanovnika. Ogroman broj opština iz tog regiona su opštine koje imaju status nerazvijenih opština. Sa totalno devastiranom privredom, sa stvarno za ovo vreme izuzetno teškim uslovima za život. Tako da znate, jedina šansa da deca iz tih krajeva mogu da ostvare svoje želje, ambicije, dobiju školsku diplomu, to je da mogu da studiraju i koriste benefite koje im država daje, poput beneficiranih cena ishrane i smeštaja. Tako da mnogi od njih jedina šansa i nada je ulazak u dom. Da, dobro, ali kod vas se ne osjeća to da nema nekako dovoljno studenta. Ima ih, ali manje nego ranijih godina. Evo, kod nas je apsolutno isti pritisak, čak i možda i veći. Što se tiče korisnika ishrane, on iz godine u godine raste. Recimo, imamo i slučaj da preko 1300 studenta smo prošle godine imali iz Niša koji koriste pravo ishrane. Imaju pravo na jedan obrok i oni ga koriste. To nam isto mnogo govori. Ili smo mi to digli kvalitet usluga, ili je vreme u kome živimo vrlo nezgodno. Ja mislim da je kombinacija svega toga. Svega pomalo. Da, naravno, naravno. Dobro. Za kraj, kod vas izbor novog direktora, oktobra meseca, kandidati su dosadašnji direktor, Igor Novaković. Kakva je atmosfera? Upravni odbor je... Da li je raspisan konkurs? Da. Jeste? Shodno zakonskim obavezama, Upravni odbor studentskog centra Niš je raspisao konkurs 4. septembra, koji je objavljen u dnevnom listu Politika, do roka navedenog u konkursu. Dvoje kandidata je podnelo prijave. Dosadašnji direktor
Rade Rajković i dr. Igor Novaković. Upravni odbor je održao sednicu 26.9. razmotrio izveštaj komisije za sprovođenje konkursa. Konstatovalo se da formalno pravno kandidati ispunjavaju ove uslove, ali i čeka se odluka ministarstva. Upravni odbor je doneo odluku, tačnije predložio osnivaču, to jest Vladi Republike Srbije, da se i dosadašnji direktor Rade Rajković imenuje i u novom mandatnom periodu, jer rezultati koje je ustanova za vreme njegovog direktorovanja ostvarila su više nego impozantni i da upravni odbor ne vidi razloga zašto Rajković ne bi nastavio da obavlja. Dakle, čeka se odluka ministarstva i vlade. Tako je. Osnivača. Da. Hvala vam puno što ste bili gost jutarnjeg programa. Čuli ste gospodina Dobrivoja Bobaljujića iz Studentskog centra Niš, pomoćnika direktora. Nastavljamo dalje. Govorimo o fakultetima. Na većini niških fakulteta ima još slobodnih mesta. Treći upisni rok na nekim fakultetima već je održan, dok neki nisu sigurni da li će ga uopšte i biti. Nakon dva upisna roka, najviše slobodnih mesta ostalo na ekonomskom, pravnom i građevinskom fakultetu.